Jačanje kapaciteta biznis sektora za zelenu tranziciju bila je tema radionice koja je održana u Novom Sadu. Odgovore na pitanja da li je to neophodnost ili šansa i kakav će biti uticaj novih standarda na tekuće poslovanje i izvoz, kao i detalji koncepta cirkularne ekonomije, dali su eksperti iz te oblasti. Tema ove radionice jeste zelena transformacija, njeni izazovi i mogućnosti. Mi želimo da u jednom konkretnom kontekstu sa predstavnicima malih i srednjih preduzeća, ali recimo danas i sa predstavnicima advokatskih kancelarija, razgovaramo šta to zelena transformacija novo donosi, koji su izazovi u spektru pitanja od javnih politika preko zakonske regulative do standarda u dnevnom poslovanju, promjena poslovnih modela, promjene navika potrošača. I želimo da napravimo, odnosno realizovali smo i realizovat ćemo i dalje, jednu interaktivnu radionicu gde ne samo da želimo da prenesemo znanje, nego želimo i da oslušnemo koje su konkretne potrebe i razumevanje ljudi iz publike, da bismo mogli taj dijalog da unapredimo i da kroz neke zaključke eventualno dođemo i do nekih strateških promjena u srednjem roku. Došli smo na radionicu da pružimo naše iskustvo i dosadašnje rezultate u radu svima onima koji su zainteresovani da dalje učestvuju u sličnim radionicama i u radu sa Privrednom komorom, sve kako bismo sutra učinili Republiku Srbiju što čistijom i industriji pružili napredne usluge za zbrinjavanje otpada, za izveštavanje prema regulatornim institucijama o njihovom zagađenju, o njihovim štetnim emisijama i drugim postulatima koji će da sutra regulišu privredu na način da cirkularna ekonomija bude uspostavljena i da dekarbonizacija privrede bude što izvodljivija. Današnja tema nam je izuzetno značajna zato što pričamo o karbonskom računovodstvu, o tome da su emisije CO2 merljive i sutra da možemo pružiti način kako se njima kvalitetnije upravljati. To je nešto naprednije od onoga što kompanija Esotron sada pruža, znači mi radimo tretman otpada, sakupljanje otpada, a današnja tema spaja to sa merljivošću i sistemima normiranja koliko određeni otpadi zagađuju. Naučili smo eto da kako ćemo da mi kao kompanija proširimo svoj asortiman usluga koje ćemo sutra pružiti našim klijentima, a koje se posebno tiču tog domena konsultantskih delatnosti u merenju otpada, merenju zagađenja, nostrifikaciji CO2, emisija i svega daljega što prati to karbonsko računovodstvo, kako smo ga naučili terminološki danas nazvati. Na radionici je bilo reči o tome kako ubrzati zelenu tranziciju, ali i kako je implementirati. Bio sam već učesnik na raznim međunarodnim konferencijama i video sam koliko je ova tema aktuelna i koliko je, da kažem, učestvo na nekim radionicama potrebno kako bi se upoznali sa svim onim što nas čeka u budućnosti. Za sada se više, da kažem, upoznajem sa regulativama i s obzirom da dolazim iz pravne struke, tako da tek sledi rad u ovoj oblasti. Mislim da će svakako da nam koristi s obzirom da u budućnosti će biti mnogo više i postupaka i posla u vezi ove oblasti.